objavljena je prodaja preostalog dela imovine pokretne i nepokretne AD Stolar u stečaju. Procenjena vrednost je oko 65 miliona dinara, s obzirom da se radi o javnom nadmetanju, znači unovčavanje imovine metodom javnog nadmetanja. Procenjena vrednost, kao što sam i rekao, je negde oko 65 miliona, početna cena je oko 50% od toga, tačnije 32 miliona 548 hiljade i depozit 13 miliona dinara. Rok za uplatu depozita bio je 4. februar ove godine, javno nadmetanje je trebalo da se održi, kažem trebalo, zato što raspolažemo informacijama da niko nije bio zainteresovan i da nije uplaćen depozit. Prema tome, javno nadmetanje koje je bilo zakazano za 11. februar ove godine biće proglašeno neuspešnim.